Dragi, svi zdravo. Vera u život i naš video kanal. Tema ovog videa će biti nastavak onog videa vezano za psihoonkologiju. U prvom sam vam pričao o dve psihološke faze kroz koje svi pacijenti onkološki prolaze. To je ja u ovom trenutku, onaj moment kad saznamo da smo oboljeli od karcinoma, i sledeći je onaj i šta sada kad krenemo nekako da se borimo. Tema ovog videa će biti dve psihološke faze. Po meni najvažnija i ključna je ja i drugi. I ona četvrta, ja i budućnost. Što jeste tema da imate budućnost. Da se vratim na ovu najvažniju, po meni, ja i drugi. Mi smo socijalna bića. I jednostavno kao takvi, tako i funkcionišemo. Oslanjamo se jedne na druge, pomažemo jedni drugima, ali to nosi mnogo toga sa sobom, to jest kakvi su naši odnosi između nas i porodice, familije, rodbine, poslovnih partnera, prijatelja, komšija i tako dalje i tako bliže. I mi stalno pazimo na to na ovaj ili onaj način. To je nešto što može u mnogome da vam odvuče pažnju, može da vam odmogne u borbi protiv karcinoma. Najvažnija stvar koju morate da znate, ovo je vaša bitka. Ne vaše rodbine, vaše porodice, vaše dece. To je bitka koju vi morate da dobijete. Vi i samo vi. Uostalom, najbolji lekar na ovom svetu ste vi sami, jer najbolje poznajete svoje telo. Onda se vratimo na onu priču ja i drugi. Kada nam se desi da smo oboljeli od karcinoma, onda se desi normalno onaj šok. Koliko za nas same koji smo oboljeli, toliko i za našu porodicu i naše okruženje. I tada kreće jedna lavina emocija koja u mnogome zna da nas unazadi, da nam odmogne u našoj borbi protiv bolesti. Evo čemu je reč. Preterana ljubav jednako zna da guši kao i ono kad nema ljubavi. Ovo se najčešće dešava unutar porodice, kada najbliži ukućani krenu da se bore, posebno kad je odnos roditelji i deca. Tada deca žele da pomognu svojim roditeljima i onda oni krenu da kopaju po internetu, oni krenu da nalaze ovo i ono i da vrše pritisak na roditelje da piju ovo ili da piju ono. E tu nastaje problem. Ovaj video je posvećen koliko nama samima, jer treba sami da se borimo, isto tako je i upućen i posvećen porodici. I porodica mora da shvati. Prva stvar koju porodica mora da shvati jeste da vi i oni nemate isti tajming. Mi, kad smo oboleli, donosimo odluke sami za sebe. Samo što mi u toj odluci, jer je životna, moramo dobro da razmislimo, da vidimo da li ćemo, kako ćemo, da li je to ispravno, da se odlučim za ovu ili onu terapiju, da li ću ići na hemoterapiju, neću ići na hemoterapiju, da li ću da pijem ovo ili ono, to je nešto što meni treba vremena da bih ja to u svojoj glavi skockao i doneo odluku. Tajming porodici nije iste. Oni su pročitali, uhvatili se za to i ono panično, to je ono što će ti pomogne i onda vrše pritisak. Sad tu nastaje problem. Evo čemu je reč. Veoma često mi popustimo kad su deca u pitanju. Oslonimo se na njih i mi poslušno radimo ono što oni rade i mogu vam reći veoma iskreno. Nagledao sam se tih situacija gde su ljudi jednostavno izgubili bitku borbe protiv karcinoma, jer su slepo slušali ono što su im deca iz najveće želje i namere ljubavi govorili da rade. To njima nije pomoglo. Morate protiv toga da se borite. Oni moraju da shvate da su beli anđeli bez kojih se ne može, ali je ovo vaša bitka. I da vama treba podrška da donosite svoje sobstvene odluke. Kada vi donesete sobstvenu odluku i znate šta ćete raditi, tada i oni mogu mnogo, mnogo više da vam
pomognu. Jer će ti rezultati onda biti mnogo bolji. Iz tog razloga je po meni veoma bitno da sednete i da popričate sa svojim porodicom. Oni moraju da vas razumeju, ali morate i vi njih. I njima je teško. I oni su u užasu i u panici, zbunjeni, uplašeni. Ali ljudi, to je život, to je sastavni deo. Smrt je sastavni deo života i to morate da im objasnite. Prvo morate sebi da objasnite. Prva stvar koju morate da uradite, to je da ugasite sveću u sobstvenoj glavi. Niste bre umrli. Još ste živi. Isto tako i njima objasnite. Da ugase vašu sveću u njihovim glavama. Neke pale onog trenutka kad umrete. Do tada, vi ste bre živi, živite normalno. Ključna stvar da pobedite bolest jeste motiv da se borite na psihološkom nivou. A to samo vi možete da nađete. Obično i logično je da najveći motiv na ovom svetu mogu da vam budu vaši najbliži. Vaša porodica, vaša deca. Imate motiv. Nemojte nikad zaboraviti. Vi vašoj deci vredite samo kad ste živi i zdravi. I ovo se posebno odnosi na žene ovog podneblja. Radeći ovo sa pacijentima i posle hiljade i hiljade njih koji su prošli kroz naše savjetovište, susreo sam se sa jednom, ja ne umem da je opišem, situacijom, zašto je to tako? Evo čemu reč. Žene ovog podneblja se uvek žrtvuju za druge. Daju mnogo više nego što treba. Za svoju porodicu ništa im nije teško. I neki put u tome preteruju. I onda se obole. Pa onda dođu u situaciju da čak neće da kažu svojima, znači svoji porodici da su oboleli, kriju to do zadnjeg trenutka kada je onda realno kasno. Greška. Podelite to sa svojom porodicom. I oni moraju da odrastu, kao što i vi morate da odrastete u nekim situacijama, tako i oni. Najvažnija stvar je da nađete svoje mesto unutar svog kruga ljudi koje poznajete od porodice, familije, rodbine, prijatelje, poslovnih partnera itd. Njihova reakcija je obično sažaljenje. To je ono što nas najviše ubija. Mnogi od nas se povlače u sebe, ne žele da pričaju o tome da bi izbegli to sažaljenje koje nikome ne prija. Borite se protiv toga. Držite do sebe. Ako ste i obolili, niste umrli. Ne dozvolite da vas uguše. Jasno im stavite do znanja svojim ponašanjem, govorom svoga tela, da ste vi odlučni da pobedite. Verujte mi da će to odmah videti i odmah vas kao takvog prihvatiti i dobit ćete pravu podršku. Kad sve to uspete da rešite u svojoj glavi, postavite sebe i svoju okolinu u odnosu na vas, tada će vam se pojaviti onaj put zvani ja i budućnost. Tad imate stvarno budućnost. Nemojte se saplesti na ovom pragu ja i drugi. Vi drugima vredite samo kad ste živi i zdravi. E pa onda tako i uradite. Donesite odluke koje treba da donesete. Obavezno popričajte sa porodicom. Podelite svoje razmišljanja, svoje emocije s njima. Čujte njihova razmišljanja i njihove emocije. Pomozite i vi njima, jer ako vi njima pomognete da vas lakše razumeju i on će lakše proći kroz to. Ako vam je to već sve problem, pa ne znate kako ćete, dođite u savjetovalište. Svi zajedno. I svi ćemo popričati. Toliko od mene za sada. Srdačno vas pozdravljam, vaša vera u život. Sve najbolje, živeli.